Da, ono je pretposlednji zadatak i odradit ću još jedan i mislim da je to to. Ovako, zadatak kaže, imamo sad ovde napuno 30 volti u jednom i drugom kolu, redno sa potrošačem povezan je ampermetar, ovde ampermetar ima 5 ohma, a ovde ampermetar ima 1 ohm. Treba da vidimo koji od ova dva ampermetra će pokazivati realnu vrednost struje. Pa, ajde prvo da vidimo. Kad bismo mi računali bez ampermetra, znači kad bismo imali sad kratak spoj umesto ampermetra, da vidimo kolika bi struja bila. Znači imamo sada jedan otpornik od 20 ohma i da nema ovog ampermetra, onda bismo ga priključili na napon od 30 volti, tu je plus, tu je minus, i onda će struja ići u ovom smeru. I onda struja bi se računala po ovom zakonu i je jednako U kroz R. I to je 30 kroz 20. A ovo se skrati, tu dobijete 3 kroz 2, to je 1,66 ampera. Tako nešto. E sad, konkretno, ajde da vidimo sad ovde. Znači ovo bi bila realna vrednost struje. Međutim, sad kada stavimo ampermetar, znači to je sad kada hoćemo da mi vidimo koliko će struje pokazivati, jedan je od 5 ohma, drugi od 1 ohma. Pa ajde, obeležit ćemo smjer struje u ovom smeru. I onda računamo. Znači napon, to je 30. A ove otpornosti se sabiraju. To je RA plus R. Ovo gore je 30. A dole imam 5 plus 20. To je 30 kroz 25. I onda to digitalno kad izračunam. Dobijem 1,2 ampera. I onda ovdje imam sada isto, ajde stavit ću struje u ovom smeru. Ista je formula, ali onda imam 30 kroz 21, jer 20 plus 1, ista je formula. I onda dobijete 1,428 ampera. I onda koji će pokazivati realnu vrednost? Pa pokazivat će ovaj što ima otpornost manju. Znači idealan ampermetar nema otpornost, vidimo po ovome, a realan ima. I što je manji, što ima manju otpornost ampermetar, on je bolji. Dok kod voltmetra gledamo da njegova otpornost bude što veća. Tako da ampermetri koji imaju manju otpornost su bolji i oni će uvijek pokazivati realniju vrednost kola nego ovi sa većom otpornošću. Tako da, to je to, uradit ću još jedan i mislim da je to dosta za kurs.